Vreme za odmor. Bio je veoma kišovit i vetrovit dan, a Jimbo je sedeo na pisti nestrpljivo čekajući kontrolu da mu odobri poletanje za praznike. Ej, šefe, daj mi odobrenje za poletanje. Ne mogu još dugo podneti ovo odvratno vreme, vetar, kiša, smog, fuj. Jimbo, možeš krenuti i poletati. Ja sam zarobljen u ovom užasnom vremenu. Jo, što ne volim ovo vreme, grozno je. Hoćete li vas dvojica prestati sa jadikovkama i početi da radite ono što bi trebalo? Spremi se za poletanje, Jimbo. Tommy tegljač oslobodi pistu i kreni već jednom. U redu. O Bože, želim ti srećne praznike i sunčano vreme, Jimbo. Ti srećni mlaznjače. Ura! Evo me sunčano nebo! Jubi! Jo, kakvo odvratno vreme. Samo da izađem iz ovoga. Hvala Bogu, napokon čisto plavo nebo. Halo, Horolulu! Halo, čuješ li me? Dozvolu za sletanje, molim. Sve spremno za sletanje? Čujemo vas jasno i glasno, Jimbo. Dobro došli u Honolulu. Aloha! Upa lupa lupa waga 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 waga. Upa lupa lupa waga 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 lup. Upa lupa lupa waga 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 lup. Upa waga lup. Ovo je već bolje. Toplo sunce, nasmejana lica, prelepe devojke. I muzika. Upa lupa wapa wapa waka lup. Zdravo, Jimbo. Dobrodošao na Havaje. Aloha. Aloha i vama. Jubi, kakvo mesto. Pažnja svima, svi avioni na pistu. Jimbo, bolje se spremi za poletanje. Brzo! Poletanje? Ali tek što sam stigao, šta se dešava? To je stari dimljivko naš vulkan, Jimbo. Ima erupciju. Brzo poleći. Nema vremena za gubljenje. Blagi Bože, ovde gore je mrkli mrak i sva ova prašina, gore nego kod kuće. Bolje da ideš tamo, Jimbo. Stari dimljivko bi mogu da napravi veoma neprijatne stvari za neko vreme. Fuj, u šta se pretvorio ovaj odmor? Halo, kontrolo, da li me čujete? Jimbo, da li si to ti? Mislio sam da si na odmoru. Blagi Bože, Jimbo, kako neuredno izgledaš. Kao da ti nije prijao tako kratak odmor. Da, ispričaj nam sve o sunčanom odmoru. Fuj, kod kuće sam posle odvrtnog odmora još uvijek pada kiša. Hajde, razvedri se, Jimbo. Odvući ću te do piste broj 3. Neko te traži. Mene traži, Tommy tegljač. Ko je mene tražio? Zdravo, Jimbo. Samo što sam stigla, ovo mi je prva poseta Londonu. Malo je vlažno, zar ne? Pa aloha, dozvoli da ti pokažem moj prelepi grad. Ne brini zbog kiše, to je tek pljusak. Sunce će se ubrzo pojaviti, pričekaj i vidjet ćeš. Dođi da te odvedem sa piste broj 4 i da ti pokažem znamenitosti. Ali, Jimbo, pre minut si rekao... A, ne mari. Jimbo, nemoj da zakasniš sa svojom devojkom. Ima rani let ovog jutra, Jimbo, potrudi se, bude ovde do 10. Jimbo, da li me čuješ? Jimbo! Doopy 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 doo, doopy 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 doop, doopy doopy doop.